I ljudi, zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Izašla je FIFA Mobile 2021. Konačno je dostupno. Super. Znači, to je naša ekipa koja deluje užasno na prvi pogled. Ali ako uradim sada, što će, o, bok te mazo. Ali ako sada stavim Jamesa na desktop veka, 61 overall is my team. Now I'm going high just over. I sad smo 71 overall. Idemo u Academy. Trenutno se nalazim na ovom expert nivou. Da bih dobio Martina Odegara, 84 Odegara. I ovo je nemoguće pobediti. Ali sada sam 71 overall. Tako da ništa nije nemoguće. Ovde sam izgubio prvu utakmicu, a sada možda i pobedim jer ipak sam se popela na viši... Na viši broj ovo... Na viši overall. I sad imam veći overall od njih. Pored gola. Ispucavanje. Zar fino? Zar fino? Dobro, ovo je bio offside. Da, malo su mi loš fokus kamere dali, ali nema veze. Baš čudno. Ide ispucavanje. I sad greška Bojata. Ajde moli. Boostos do Alex Garcia. Ajde bre, dečko, ističe nam vreme. Suso Santana. Dobro. Ajde, Rispoli, stigni ga. Dobar to. No i vrate za Gabiju. Gabija mi je tamo lider odbrane. To moram da kažem. I evo. Evo. Ne, ne mogu da verujem. Ma da li je moguće? Za milimetar praktično u offside-u. Da imamo ajde Reina. Ajmo... Sam kraj i ne mogu da verujem da ću izgubiti ponovo. Gol! Alex Garcia u 90. minutu 1-1. Uspevamo da se izborimo i da iznudimo produžetke u zadnju minutu. Da imamo Kaljari. Kome je to bilo, bok te. Da imamo Pomare, Salgal, Bustos, Daliloptu, Kaleri, Alex, Garcia. Loptaka Garcia nije bilo. Offside-a, 2-1! 2-1, Garcia! Na sličan način kako je postigao i prvi gol, postiže i ovaj drugi Alex Garcia. Idemo Kaleri. Moram da priznam da mi je FIFA Mobile malo razočarala jer gameplay uopšte nije drugačiji nego što je bio dalje. Uveli su te nove dresove. To je baš cool, ali... Malo su me i izneverili. Što ništa drugo nije promenjeno u gameplayu osim dresova. Osim početničkih dresova. Ali je zato main menu, market store, sve ono drugačije. I još je nešto dodato. Boostos, pored gola. Da vidimo...
ispucavanje James Reina, Giovanni Reina, futbaler bivši Borussia Dortmund, kako sam dobio na sreću. Inače bio je 69 overall i ovo je penal i doveo sam sebe u baš nezgodnu situaciju. I to je 3-2, Suso Santana. Da li je moguće da mi igrač sa takvim imenom da gol? Još ovakav. Nije se ni mrdnuo, moj god. Kaleri i sad može biti malo opasno ako krenu u neku bolju kontru. Međutim, ovo je 4-2, Kaleri. Međutim, to je bilo 4-2. I konačno moja pobjeda. Uz lakoću može se reći. A sada 67 overall ekipa. Ekipa sa još manjim overallom nego ovi ovde. Koje sam upravo pobedio. Tako da će možda i oni. Ali ne mogu sada da kažem da će biti laka meta. Ali bit će malo lakše nego što je bilo. I već imamo korner. Na prvu stativu 1-1. 1-1, Bojata strelac. Da imamo Čafik. Evo Reine, Giovanni Reina, Kaleri. 2-1 Kaleri. Raum gubi loptu. Kaleri, kako se ode lepo okrenuo. Da, moja greška. Biće out za moju ekipu, za nas, čin izgleda. Kako ga pošli na loptu? Počivanju prostor, Bustos izblokiran je. Busto stativa. Umalo da se ovde reši pitanje pobednika. Međutim, malo je rana faza za rešavanje. Ako hoćete tamo da rešite, a bolje ste, rešite to u zadnju minutu kad niko ništa ne može da stigne. Tako sam jedan primio gol iz slobodnog udarca od one prošle, od one ekipe malo pre koje sam pobedio u nekoj, u nekoj prethodni. Ja nisam ni provalio da ovo ide sam, bro. Ja nisam ni primetio da ovo ide sam. U bože. Da vidimo. Opet je malo rano za... U stvari nije baš rano za rešavanje. Hmm. 4-1 Giovanni Reina. Da vidimo sada... Se ugana... Ovde nema faula, baš čudno. Sada Reina, baš, ne znam zašto sam ovo uopšte pokušavao. Kraj meča. Dobro odigrano. Da, baš sjajno. Idemo sad na ovaj trening. Baš će mi dugo trebati do Odegara. To tek sad hvata.
Ovaj trening je baš lak, inače, ovo pogađanje čunja. Jer prosto se ne može pogrešiti. Ajmo dalje, continue. Možemo odigrati još ovaj meč. Da dobijemo ovaj perk point. 15 minuta, prvo poluvreme, 69 overall ekipa, kupimo 1-0. Ajmo sada, dobro. Skalerije. Moramo rešiti ovo. Aj, aj. E, ovo nimalo nije prijatno. Ovo nimalo nije bilo prijatno. I drago mi je što imam snimak ovoga. Što znam da je mogu da se... Ne želim da se ovo desi. Još neki put. Ne mogu baš da igram smiren moj futbol s obzirom na to da ja ne vodim, već gubim. Od ekipe koja je u utakmicu ušla dosta bolje nego mi. Jo, ja teo Giovanni Reina. Uvek na pravom mestu. Uvek na pravom mestu Giovanni Reina. Ali baš moram da se smijem kad se ovako nešto desi. Ajde sada. Ajmo dalje rasterećeni. Valje se tako kaže, da. Da imamo Čafik, Bustos, Kaleri, Reina u sredinu i 2-1. Bustos 2-1, nevrovatno. Nevrovatan preokret! Samo se pitam ili će svaki meč bukvalno ovde za Martina Odegara biti ovakav, jer ako će biti, ovo mi je osiguran Odegar. Osiguran novi igrač, 84 overall, Martin Odegar. Ova rima je bila slučajna. 84 overall, Martin Odegar. Evo centriš u to! U sredinu nije ni malo bilo prijatno. Videti da lopta ovako padne pred 16-terac. Pred naš 16-terac u vođstvu od samo jednog gola razlike. Podsećam, moram vam reći da sam mnogo golova primio na ovaj način za malo i sada... Mnogo smo sreće imali da je lopta otišla pored gola, a ne u njega. Čafik, tamo je Reina ide Giovanni Reina, 3-1. Nemojte me ispravljati u komentarima Pepe Reina, jer ovo nije Pepe Reina, Pepe Reina je golman. Ovo je Giovanni Reina, futbaler, barem bivši futbaler. Borussia Dortmund, barem u igrici bivši, jer u stvarnosti još uvijek nije otišao. Mrzim ovako neprecizna dodavanja, pogotovo kad to uranju s golmanom, mnogo puta se to nešto dešavalo. Da vidimo, i to je okej. Drac, bio je spreman na to golman, da i sad kako im se zove ekipa.
Ne možete od mene očekivati da znam baš sve. Nevjerovatno Bustos. Bustos nevjerovatno 4-1. Kao što sam rekao, nevjerovatno od strane Bustosa 4-1. Kaleri bit će slavno mudrac. I to je kraj. To je pobjeda od 4-1 fudbalera Crvene zvezde. Možemo reći da su ovo kvalifikacije za neko veliko evropsko takmičenje. Jer je 80 player. Idemo Zagreb. Bromić Albi. Joj. Ajoj. Ne mogu da verujem da mogu da dobijem 80 plus player. Za 15 minuta 72 overall Dinamo Zagreb vodi 2-0. A 15 minuta nadoknada. I za 15 minuta utakmice vodi Dinamo 2-0. Baš ništa. Jer se nikad neće desiti u stvarnosti. Ajde da joinujem neku ligu, neku dobru ligu. Hvala Mbappe, što mi kažeš welcome. Ajmo neku ligu joinovat. Ajde neku skradu nasmice. Evo čak žmur. Moram da udenem dok me za join. Šta sam odabrao? O Bože. Nema šanse. Nema šanse, livo je ovo. Confirm, livo. Ajmo belgijsku. Georgian football, dobro. Može. Bolje to nego ono prošlo, idemo znači jedan climb. U stvari dva climba. A ja da čekam da se market otvori. O, climb reward je ovdje. 10.000 coinsa. Je prva nagrada. Baš dobro, 10.000 coinsa prva nagrada. Ajde. Dobro. To je bilo to što se tiče klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste bacite like, subscribe, zapratite me na Instagramu veljko.nedović26, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!